Mi smo danas i proglasili vanrednu situaciju u opštini Zvečan zbog same količine padavine koja je bila i zbog same pričinjene štete koja je nastala ovde. Evo imate priliku da se uverite ovde i kod gospodina Anđelkovića da je šteta maltene 100%. Apsolutno je sve uništeno. Povlači se trenutno korito reka, tako da vidjet ćemo na kraju šta će biti. A inače ima dosta toga što je oštećeno sad, ne bih tačno znao da vam preciziram šta i kako, ali dosta toga je uništeno, tako da vidjet ćemo na kraju kako bude kad se povuče i sve kad se vrati u normalno. Ja ne pamtim za moje godine, 47 godina imam, ovako, inače jesu, dolazila je voda, ali ovako, u ovom količinu nije. I recite mi ovdje sad još, pošto se još čeka da li će se povući Ibar, ovo ne može trenutno ništa ni da se nešto mnogo ni sanira ni očisti? Pa zralje dok se povuče voda pa da vidimo kako će da bude. Mart, april tamo, zavisi možda bude sad i snijega i ne može da se radi ništa, ne vredi. Čisto malo da se otvori samo put u kuće s kuće.